Novi Sad bi bio prvi grad u Srbiji koji bi imao veletržnicu. Ovim bi se opravdale ambicije grada da bude lider među lokalnim samoupravama i u ovoj oblasti. Ta veletržnica bi značila i otvaranje novih radnih mesta, što je jako bitno u Novom Sadu, značila bi jednu ozbiljnu investiciju privrednu u grad Novi Sad, u infrastrukturu grada Novog Sada i u krajnju ruku ta veletržnica bi bila velika podrška. Ono što je jako bitno i za grad Novi Sad, ne samo za grad Novi Sad, već i za region Vojvodine i šire, velika podrška samostalnim poljoprivrednim proizvođačima. Predstavnici tržnice tvrde da se nalaze u žestokoj utakmici sa trgovinskim lancima, u kojoj žele da pobede. Vide pijacu kao izuzetni potencijal. Naši zakupci, odnosno prodavci na pijacama, možda ne mogu da vam obezbede odloženo plaćanje od mesec, dva, tri, šest meseci. Možda ne mogu da vam obezbede elektronsko plaćanje, ali mogu da vam obezbede izuzetne cene. I kad podvučete crtu, sračunate, vidjet ćete do kojeg ćete dobiti doći nakon svakog meseca. Postojanje vele tržnice omogućilo bi razvoj na domaćem tržištu, ali i šire. Zbog toga će u što skorijem roku početi da se prikuplja dokumentacija kako bi se krenulo u izgradnju, obećavaju nadležni.